Pred nama je nedelja u kojoj će nam osnovni cilj biti da nagradimo tuđu dobrotu i potrudimo se da narednih 5 dana ostanu u sećanjima svih nas. Još jedna Cerezit radna akcija počinje. Ove nedelje smo u poseti jednoj mladoj, uspešnoj i pre svega hrabroj devojci. Aleksandra živi u starom dvosobnom stanu koji je do pre godinu dana delila sa svojom majkom. Ceo svoj život sam živela sa mamom, odrasla sam na Zvezdari i 2000. godine sam se preselila u ovaj stan. Moja mama je bila veoma vredna žena koja je ceo svoj život posvetila meni i mom obrazovanju. Sve što je mogla da pruži, ona mi je pružila. I jednostavno uz nju sam imala sve, i mamu, i tatu, i brata, i sestru, tako da mi u suštini nikada ništa nije nedostajalo. Poprilično je teško sada kad se setim svega toga, jer smo nas dve imale taj naš život, to je bila naša porodica, i jednostavno sada kada više nije tako, su se stvari stvarno promenile. Imaju toko u životu? Bila sam donekle pripremljena, ali ne u toj meri da će se završiti tako. Čak sam se i nadala da može da se izleči, da može da da bude bolje i sve to, ali nažalost nije. Smatram da sav taj nameštaj stari, svi ti kreveti, fotelje, to je sve podseća na smrt majke i mislim da i taj nameštaj novi i tako neke stvari, mislim da će dosta pomoći da sve to preboli. Stan kao stan je u početku izgledao ok, nije mu ništa falilo, bio je čak i veći od kuće u kojoj smo živeli. Najveći problem u ovom stanu su kuhinja i trpezarija i kupatilo. Kuhinja i trpezarija zato što je to prostorija u kojoj ne postoji izolacija i jednostavno nije ni malo funkcionalna, jer nemate osjećaj da ste u kuhinji, nego imate osjećaj kao da ste na nekoj terasi. Uvek tu postoji onaj strah da li su vrata zaključena, otključena, da li ne znam, neko sedi ispred vrata i slično. Tako da je to isto jedan od problema. Kupatilo je najveći problem, vlaga, koja je počela da se širi po zidovima i pločicama. Kada je počela da rđa, bojler je procureo. Veš mašina radi s vremena na vreme. Pored moje sobe, takođe, ta druga soba je mesto gde skoro nikad ne ulazi. Imam stvarno neka tužna sećanja što se cele te sobe tiče, jer je to nekada bila soba moje mame. Osim što je u ovoj prostoriji bolovala, Aleksandrina majka je tu i preminula.
pre mamine smrti dala mi je jedan savet koji mi je rekao da koristim u životu, a to je da kroz život idem samo sa osmehom na licu. Kada nevolje stignu, nemoguće je nekada izvući taj osmeh, ali jednostavno se samo prisetim u teškim trenucima da je pre svega ona kao majka, kao žena koja je stvarno kroz život išla sa osmehom na licu i podignute glave, smatram da je ona meni bila odličan primer i da ako je ona to uspela, da mogu i ja i da može u stvari svako. Aleksandra je samouverena i obrazovana devojka za čiju budućnost je neophodno da prostor u kome živi bude u skladu sa njenim potrebama. Za to će se pobrinuti radna akcija. To je ta zgrada. Aleksandrin stan se nalazi u suterenu. Idemo unutra. Život ove studentkinje počeće da se menja kada za par trenutaka bude otvorila vrata svog stana. Zdravo, ja sam Tamara. Drago mi je. Primaš goste, Aleksandra? Naravno, izvolite. Hvala, si iznenadila. Prilično. Izvolite, uđite. Ovdje. Ovo je put, da, za moju sobu. To je moja soba u kojoj najviše vremena provodim. Aha, dobro. Znači, tu ti je televizor. Da. Učiš ovde? Da, učim tu. Sad tu je sve što mi je... Ovde spavaš, jel? Da, tu spavam. A najčešće u ovoj sobi i jedem. Kakve su ti ovo... To su rečenice koje mene raspolože često kada se rastužim. I posle tih rečenica jednostavno počnem da verujem u nešto bolje, nešto optimističnije. A jel voliš jezik? Da, obožavam ih. Ajmo u kuhinju, pošto ovde jedeš da vidim... Prostoriju gde bi trebala da jedem. Gde spremaš hranu, da. Aleksandra, kako se greješ na ovu peć? Ta peć je, da, jedini izvor grejanja. U celom stanu? U celom stanu, da. E, ovo je kuhinja i trpezarija, znači prostorija u kojoj bih ja stvarno trebala da jedem, ali služi mi samo kada treba nešto da skuvam, da spremim i da donesem u sobu. Aha, a kaži mi, kako su ti ova vrata? S obzirom da je ova prostorija ranije bila vešarnica, to su vrata koje sad pripada ovom stanu. I zimi su jako, jako i hladna i duva. Nema nikakve izolacije. Nema nikakve izolacije, da. Ni pod nema izolacije u istom. A kaži mi, je li imaš ovde toplu vodu? Ne, ovde je samo hladna voda. Nema bojlera. Nema bojlera, da. Najveći problem svakako predstavljaju ta vrata od vešarnice, odnosno kuhinje iz kojih se izlazi pravo napolje, odnosno ulazi pravo unutra. I sigurna sam da Aleksandri nije bilo ni malo prijetno zbog toga, a ni bezbedno. A kaži mi, je li ti onda u stanu kuhinje problem najveći? Ne, najveći problem je u celom stanu kupatilo. Tako da... Ajmo odmah da ga vidimo. Naravno. Ajde. Ovo je kupatilo. Najveći problem ovog stana. Kao što možete da vidite, cevi su u katastrofalnom stanju i cure. A bojler? Bojler, s obzirom da je veoma star, i on je procureo. Nama je nekako postalo pravilo da nam je najkritičnija tačka u stanu kupatilo, tako i ovoga puta. Dobro, Aleksandra, je li imamo da vidimo još nešto? Imamo još jednu sobu da vidimo. Aha, ajmo. E, ovo je moja druga soba. Mesto gde provodim najmanje vremena. A što? Zato što je ova soba nekada bila mamina soba i jednostavno imam eto te tužne uspomene i nekako mi i ona sva sumorna, pogotovo kada je ovako, ne znam, prazna i... Nameštaj je pre svega star, pa me sve podsjeća i na nju, i na prošlost, i na detinjstvo. A je baš ovakva bila soba kad je mama bila tu, ja? Jeste, da, da. Žao mi je što Aleksandra maminu sobu ne koristi više uopšte zbog bolnih uspomena. Nadam se da ćemo tu napraviti najveću promenu. Znaš šta? Ajde ti, Aleks, s nama da se spakuješ.
Što brže možeš i meni da ostaviš što više vremena da ja zovem majstore. Sigurno ćemo ga bolje srediti nego što si ti ikad mislila. Ajde. Jo! Ja možeš brzo? Pomoći ću ti ja, važi. Okej. Ajde. Ajde. Kada Aleksandra završi sa pakovanjem, prepustit će svoj stan ekipi radne akcije koja će ga renovirati za samo 5 dana. Posle 12 godina koliko su njena majka i ona provele u ovom stanu, vreme je da se sve prostorije osveže i da nova tehnika i moderan nameštaj označe početak novog poglavlja. Po povratku u svoj novi dom, Aleksandra će moći da nastavi život u zdravijem i lepšem okruženju, u kome će je pratiti samo najlepše uspomene na majku. Sad uđi. Hvala. Vidimo se, Aleksandra. Odmori se. Možda i pre subote te zovem. Odlično. Ćao. Hvala, prijetno. A evo, u pravi čas stižu i naši momci. Mimo ilaze se upravo. Uvek znate kada treba da dođete. Teste! Kvarovi nestaju, a brige prestaju tamo gde je ekipa radne akcije. Naši heroji su nestrpljivi da još jedan dom dovedu do savršenstva. Kako ste vi, Deset? Odlično. Pričaj. E ovako, ove nedelje pomažemo jednoj divnoj mladoj devojci koja je, nažalost, prerano prepuštena samoj sebi. Njen stan se nalazi u suterenu i ove nedelje najveći problem... Opet ja. Šta da ti radi, muške, kupatilo i kuhinje. Kupatilo i kuhinje. Važi. Ali da ne dužimo, da vam pokažem ja prvo. Krećemo. Ovim putem, za mnom. Ovdje nizbrdo. Tu su vam sobe. Zoki, vidiš, ovo je ulaz. Ovo je bila vešernica, tako da je ovo sporedni ulaz stana, ali nam je praktičnije da ovde uđemo. Ovde nema tople vode. Ali vidiš i sam kakva je prostorija ona, da kaže da retko izlazi na ta vrata, znaš. Baš je nezgodno. I naravno, ladno. Nema nigde izolacije. Ovde... Opa! E, dobro, viš kako su oni već krenuli da... Ovo je bila soba od mame, ovde generalno nemamo neki veliki problem, osim... Samo sada da se ovaj kabasti namešta između. Ajmo dalje, ovaj crno, tamo da... Nije strašno, evo. E, izvini, crni. Opa. E. Ona se greje samo na te peć, znaš. I to na ceo stan je jedna peć. E, vidiš, i ovo je njena soba, u stvari. Ali ni ovde nema... Nekih većih problema, znaš? Nije strašno, stvarno je ovo. Kuhinj, e da, kupatilo. Čekaj, kupatilo ti pokaš. A ovo to mogu onda već da zamislim čim si nagovestila. Ušketa. E, vidiš, Zoki. Šta je ovde? Pa znaš šta, cevi su bile propale. Pukle cevi. Da, pa su onda, dobro nisu, ali ti kažem, onda su oni izvlačili ovde cevi svoje, da ti ne pričamo o sanitarijama, to je već... Stara stvar, to uvek menjam. Bojler i sanitarije, to uvek menjam. Uvek je kupatilo u haosu, čujem i ovo kako curi na sve strane. Pa ne valju, Slavine, ne valju. Znači sve novo, tu nećemo da gubimo vreme na razmišljenje. Dobro. Jer ovo ništa ne valja. Dobro. Ajmo. Da bi mogli da naprave plan rada i počnu sa renoviranjem, majstori prvo izbacuju stari nameštaj iz stana. Aleksandra i njena majka dugo nisu bile u prilici da zamene nameštaj i dotrajalu tehniku, ali i prostorije nisu u tako lošem stanju kao što je to obično slučaj. Bez obzira na obim posla, ekipa radne akcije će, kao i uvek, dati sve od sebe da ovaj stan bude idealno mesto za život. Latinska poslovica kaže iskoristi dan, a to je upravo ono što ćemo mi da uradimo u naredna četiri. Vidimo se.
Danas smo započeli radnu akciju, a sutra je nastavljamo. Drugi dan radne akcije počinje. Očekujući Tamarin dolazak, majstori su iskoristili obližnji teren za jutarnje sportske aktivnosti. Divan dan za početak radova, samo još da čujem Zokin plan. Možda me ne čuju. Dobro jutro. Gde si, mala? Šta radite, Zoki? Ćao, momci. Rekreacija. Ma bre, nešto nas viš da... kao maler bre da nas bi opet nemamo struje. Majke, stvarno? Majke. I onda se momci igraju, tako da... počinje ponovo ona drama. Zvali smo, pa kažu da će za par sati da stigne. A... navodno planirano, ali avaj, šta da moram, šta da radim. Nik se zabavljaju. Malo, pa će u najavi biti ovo dug dan i duga noć, ali... Na šta, Zoki, ajde da ja onda i rotiram svoje obaveze. Da ja idem da se vidim sa Aleksandrom, pa onda da se vratim da vam da radim i ja. Da ne sedim sad i ja šta da radim. Pa, ja ne mogu ništa, da pim pa nemaš ništa. Ajde, idem onda. Ćao, momci. Ajde. Vidimo se posle. Ćao, Zoki. Njima je lepo, će pa da plate. Ajde. Ajde, Zoki. Samo vi igrajte. Ajde u sredinu, novo mesečko. Vi igrajte, igrajte. Pa ćete vi dođete u sredinu kad dođe struja. Samo polako, evo. Zoki i ekipa će sačekati struju, a Tamara će za to vreme obradovati Aleksandru. Jel znaš šta ti i ja radimo u Knezu? Zašto sam baš ovde? Ne znam. E pa dobro, ne mogu ni da pretpostavim. Neću ne da ti kažem, ali dođi sa mnom, molim. Da uživamo malo. Ja. Svaka dama zna da kupovina efikasno otklanja nezadovoljstvo i podstiče samopouzdanje, a u Aleksandrinom slučaju nova garderoba će dodatno istaći njen široki osmeh. Ostavljam Aleksandru da uživa u šopingu, a ja se brzo vraćam u njen stan da vidim da li nam je stigla struja i da konačno počnemo da radimo. Pre svega, iznenađena sam pozitivno jer nisam ni malo očekivala da će nešto ovako ispasti, ali stvarno...